Dobar dan, većina vas me poznajete, ali za one koji me ne znaju, sa drugih punktova, naravno, ja sam dr. Željko Ranilović, lekar zaposlen na službi za kućno lečenje Doma zdravlja Zemun na punktu Rade Končara. Na ovoj službi sam zaposlen za stalno od juna 2017. godine, a tu sam radio pri povremenim angažmanima u različitim svojstvima i ranije. I sad ću vam objasniti zašto se obraćam ovako. Razlog je zato što jedino na ovaj način mogu da doprem do velikog broja ljudi, a jako mi je bitno da me čuje što više ljudi, pa ne morate da mislite što ja mislim, ali bitno da kažem što imam, pa neka ko hoće, neka to čuje, ko neće, ne mora, naravno. I ovo je ujedno i javno obraćanje, moje prvo javno obraćanje bilo kome. Ovaj put odnosi se na Aleksandru Cvetković, koja trenutno obavlja funkciju vršioca dužnosti direktora, nažalost, našeg Doma zdravlja Zemun. O čemu se zapravo radi? Pre nekoliko meseci, ovog jula meseca 2021. Aleksandra Cvetković kao direktor raspisuje konkurs za specijalizacije po kome je definisano bodovanje po četiri kriterijuma, prosečna ocena na fakultetu, preko 9,5 koji ima prosek dobija maksimalnih 5 bodova. Nijedan kandidat iz Doma zdravlja Zemun nije zadovoljio kriterijume za ovu ocenu. Svega dvoje ili troje kandidata iz Doma zdravlja Zemun, među kojima sam i ja, zadovoljilo je kriterijum za četvorku na prosečnu ocenu studija, a to je za prosek između 8,5 i 9,5, a svi ostali zadovoljili su kriterijume za niže ocene, od trojke pa naniže. Za proseke od 7,5 do 8,5 je trojka, za prosek od 7 do 7,5 je dvojka i za prosek od 6 do 7 je jedan bod. Ujedno ovaj kriterijum je nepromenljiv i samim tim ne može se na njega uticati. Evo, ja ću ga prikazati ovde, u stvari da to ne možete da vidite, sad bi ja morao da rotiram. Nema veze, ja sve ovo imam u elektronskoj formi i svima će biti dostupno. Okačiću da svi mogu da vide. Okačiću cele zapisnike, a ovde ću da prepričam. Drugi kriterijum je na osnovu godina radnog staža. Za radni staž do 2 godine ili preko 15 godina dobija se 2 boda. Za radni staž od 2 do 5 godina ili od 10 do 15 godina dobija se 3 boda, a maksimalnih 5 bodova dobija se za radni staž između 5 i 10 godina. I ja sam zadovoljio kriterijume za maksimalnih 5 bodova za godine radnog staža između 5 i 10 godina, dakle maksimalnih 5 bodova, i to je takođe nepromenjiv kriterijum, znači kao što je pol, mislim sad može da se menja pol, ali u suštini kariotip ne može, kao što je godina rođenja, kao što je, to su nepromenjivi faktori, njih mogu da vas mrze, mogu da vas vole, ali ne mogu da vam oduzmu ono što imate, jel te? Treća ocena je ocena rada zaposlenog od strane neposrednog rukovodioca, za koje takođe postoje neki kriterijumi koji su manje više subjektivno objektivni. Kao moj neposredni rukovodilac u trenutku davanja ocene bio je dr. Denko Mitrović, koji je u tom trenutku bio, i sad je naravno, načelnik opšte medicine, ali pošto naša služba kućnog lečenja nije imala svog načelnika, sada ima, moj neposredni rukovodilac, odnosno koordinator službe, tako se vodio, dr. Denko Mitrović, meni je dao maksimalnu ocenu 5 od 5. I na kraju ide mišljenje komisije, koje je definisano da se formira na osnovu eventualnog prethodnog iskustva u oblasti za koju se traži specijalizacija, eventualnim pritužbama i primedbama na rad kandidata, kvalitetu njegove saradnje sa kolegama i saradnicima, i stečenom utisku na razgovoru sa kandidatom. Sve ovo što sam pročitao, jasno je da i tu može se dobiti od 1 do 10 bodova. Sve ovo jasno je da je vrlo subjektivno i da može da se maltene da bilo kakva ocena.
ali to je sve tako, pravilnik je takav, pravila igre su takva, mi smo ih prihvatili čim smo aplicirali na taj konkurs. I sad može da nam se svidi ili da nam se ne svidi, to je prosto tako. Ali ono što je apsolutno nedopustivo, znači ovaj pravilnik je bio iz 2017. godine, nije usklađen s ovim novim iz 2019. koji će se odnositi na sledeće konkurse za specijalizacije, koji imate na sajtu Doma zdravlja, možete ga pročitati, koga interesuje. Kaže, napomena, ja ću to sve prikazati, znači da znate, ovo ništa nije tajno, nemate ga na sajtu Doma zdravlja, zato ću ga ja objaviti. To je meni dostavila Snežana Jakanovski po mom zahtevu na uvid u zapisnike. Kaže, napomena, zbog aktuelne epidemiološke situacije, često ćete čuti da neka rečenica počinje ovom sintagmom, komisija kao osnovnu ocenu za kandidate za koje nema prigovora primenila ocenu 7, a nagradila učestvovanje u COVID ambulantama i vakcinaciji na sledeći način. Do 6 meseci 8 bodova, više od 6 meseci 9 bodova, više od 9 meseci 10 bodova. Komisija je takođe bod više dala kandidatu koji je aktivno učestvovao u postupku akreditacije ustanove. Obzirom da postoje kandidati koji su bili na trudničkom, porodiljskom bolovanju, komisija je stava da tim kandidatima dodeli 8 bodova, a kandidate koji su primali decu sa simptomima, što je gotovo značilo ambulantama, verovatno se misli na simptome respiratornih infekcija, komisija je ocenila sa 9 bodova. E sad, ono što ću vam reći, služba kućnog lečenja je jedina služba primarne zdravstvene zaštite, ne računajući naravno COVID ambulante, koja je primala, odnosno odlazila u kuću bolesnika suspektnih na COVID, obavljala antigensko testiranje, u slučaju negativnog antigenskog testa obavljala PCR uzorkovanje i nošenje u ATD. Takođe, uvodili smo terapije pacijentima, pratili smo ove vodiče, sada u 12. reviziju, pre toga 11. i tako dalje, i teške pacijente koji su za hospitalno lečenje, upućivali smo na hospitalno lečenje. Od drugih primarnih službi, lice sa respiratornim simptomima nije moglo doći ni do lekara opšte medicine, ni do ginekologa, ni do stomatologa, ni do pedijatra. Takvo lice moglo je doći samo u COVID ambulantu. Jedino je služba kućnog lečenja bila izuzeta iz svega toga. Mi smo sve vreme radili, ja sam čak jedno vreme radio i kao specijalna COVID ekipa, gde sam radio samo isključivo COVID pacijente i tako smo se smenjivali dok je bilo potrebe za tim. Kada više nije bilo potrebe, kada je broj testiranih pacijenata spao, počeli smo da radimo normalno u standardnom režimu, ali svaki suspektni pacijent je obiđen kućni poset i nekada je taj pacijent bio COVID negativan, ali je zato imao 4-5 članova oko sebe COVID pozitivnih. Vrlo je bilo teško organizovati rad kad radiš u isto vreme i pacijente kojima ukazuješ neodložnu pomoć, to su pacijenti po pozivima, znači pacijenti bez istorije bolesti na kućnom lečenju. U isto vreme radiš i pacijente sa istorijama bolesti na kućnom lečenju, to su sve onkološki pacijenti. I imaš COVID suspektne pacijente, neki put vrlo ugrožene, dispnoične i tako dalje, a moraš da rasporediš to na takav način da ne ugroziš ove COVID negativne, odnosno pacijente bez simptoma, i nije bilo lako to izvesti. Ja sam, evo sad već uveliko gazim drugu godinu konstantno u crvenoj zoni, i za to nisam dobio ni dinara, ljudi su zaista dosta zaradili i treba da zarade, to je pošteno zarađen rad, dok su mnoge moje kolege iz COVID, iz kućnih lečenja Beograda, pošto ja idem na sve stručne sastanke, predavač sam na mnogim temama, simptomatsko-suportivne palijativne medicine i onkologije, tako da znam kako stvari funkcionišu u drugim domovima zdravlja, da se ta sredstva uplaćuju nama ili ih
neko drugi troši ili šta se radi, ja neću da vidim drugim novčanik, ne interesuje me, ali znam da mi nismo dobili ništa, osim sad jednu sramnu ponudu koju ne bih da komentarišem, jer nemam papir da prikažem, ona je izneta na osnovu nekog usmenog. Naravno, ako takav novac bude bio dodeljivan, ja ću ga se odreći i doplatit ću koliko je potrebno nekom da popije kafu, bar neku malo bolju kafu da popijem. Eto. Iz celog doma zdravlja Zemun sa svim njegovim punktovima na dve opštine, Zemun i Surčin, ja sam jedini lekar iz Zemuna koji dobio sedmicu od komisije. I drugi doktor je naravno doktor Lilić koji je obarao konkurse zato što su neregularni iz pedijatrije i on je dobio sedmicu. On je lekar koji radi u Surčinu, ali ja bih sad da pogledam ovde, sam negde isklonio to, ko su ti članovi komisije, da ih prozovemo po imenima i prezimenima. To su doktora Denko Mitrović, predsednik komisije, doktorka Biserka Šutaković, član, doktorka Sandra Stanić, član, doktor Aleksandar Vasić, član, Snežana Jakanoski, član. Ja zaista ne, vidite, mislim, isto, to će sve biti okačeno, sve ću to dokumentovati. Ja protiv ovih ljudi zaista nemam ništa. Ovi ljudi su trebali da daju svoj predlog, u suštini cela komisija izgledala tako što mi dođemo, provedemo vreme na razgovoru sa komisijom manje od 30 sekundi, neko manje od 15 sekundi, potpišemo nešto što nismo ni znali šta smo potpisali, kasnije smo saznali, i izađe mi da sledeći kandidat. A onda je direktorka dobila, rešava sudoku, odnosno da uklapa poene. Pa je to funkcionisalo po principu ko ima dovoljno ovih regularnih poena, ovih objektivnih koji se ne mogu menjati, ti mu daš devetku, da ne bude providno da si dobio desetke. Ako nema dovoljno tih poena, njemu daš devetku, ko, njemu daš desetku, naravno da ga nabustuješ, jer mu fali poena. Ako možeš, hoćeš da mu daš specijalizaciju, možda ga nabustuješ devetku, daćeš mu devetku, ako ne možeš devetku, daćeš mu desetku, a sve kandidate koji treba da budu izbačeni iz trke, njima daš osmicu. Međutim, mene nije mogla da izbacim iz trke ni sa osmicom, jer sam zaista ušao u ovu trku kao razbijač sa 14 od mogućih 15 poena. I kako ćeš onda? I pazite sad ovo. Ja dobijam sedmicu, ali ni to nije bilo dovoljno da mi izbaci iz trke. Nego dešava se šta? Moja prva želja je interna medicina. Ovde piše da je moja prva želja medicinska biohemija, ali to je specijalizacija za farmaceute. Znači, moja prva želja mogla da bude da budem astrofizičar, ali ako to nije omogućeno lekarima, ta želja se izbacuje. I meni je Radenko na razgovoru rekao da tu želju moram da izbacim. Ja sam izbacio i napravio neke strelice, pitao me kako želim preostale želje da rasporedim, ja sam rekao isto samo ono što je bila druga, sad je prva, ono što je bilo druga. Tako da ja od četiri želje imam drugu, imam petu, a prvu nemam. A kako to? Zašto? Zato što je u prvom, ja imam dokumentovano i to, to i moj advokat obradio i podnao je primedbu na to, je stajalo da uslov za sve specijalizacije završen medicinski fakultet. S obzirom da sam ja laborant i znam stručno zvanje nazive, medicinska biohemija je uvijek bila za farmaceute, a klinička biohemija je bila za lekare. E sad, ovde je pisalo da je uslov za sve specijalizacije završen medicinski fakultet. Naravno, kada su shvatili da su pogrešili, po pravilu ne možeš pod istim delovodnim brojem da objaviš obaveštenje i da samo povučeš kosu liniju medicinski kroz farmaceutski kao što je to urađeno, nego napišeš ispravka na interni oglas, broj taj i taj, umesto da piše to i to, treba da piše to i to,
i rešen problem. Međutim, ne, samo je onako muflonski skinuto sa oglasne table i sa sajta i napisano medicinski kroz farmaceutski. Ali nije pisalo da je, opet, ne mora svako da zna, zašto bi to svako morao da zna, da je medicinska biohemija, jer može biti greška u nazivu specijalizacije, može biti greška na raznim nivoima. Tako da su neki lekari to stavili i to je onda uzeto kao način da se nekom to spori. Ne mogu ja imati petu želju od četiri moguće. To ne može. Ali ajde da zanemarimo, to bi se moglo reći, podvesti pod grešku, namerna je greška, sabotaža čista. Da dođemo mi do bodovanja. Ajde počnemo od interne medicine. Šta se tu zapravo desilo? Specijalizacija iz interne medicine, koja je meni prva želja apsolutno, zato što na biohemiju ne mogu konkurisati, znači prva želja mi je interna medicina, jer je biohemija namenjena farmaceutima, odnosno Oliveri Jeftić, načelnici laboratorije. Interna medicina koju dobijaju dve kandidatkinje, to su doktorka Maja Marković i doktorka Mladena Zubac. Samo da nađem to ovde, sve ću vam to prikazati o čemu se ovde radi. Znači, nas 13-oro konkurisalo na specijalizaciju iz biohemije i od nas 13-oro najveći prosek imam na internu medicinu, izvinite, rekao sam biohemiju. Od nas 13 kandidata najveći prosek imam ja, jedino ja imam 4 boda, a većina drugih kandidata ima 3 boda, uključujući i Maju Marković, koja je dobila tu specijalizaciju, a uključujući, da vidimo koliko je Mladena Zubac, koja je drugi kandidat koja je dobila to, isto 3 boda. Znači imam 4 boda, oni imaju 3 boda. Imam veći prosek od obe kandidatkinje. Zatim, godine radnog staža u struci. E sad, ovde zaista ima o čemu da se diskutuje. Maja Marković 4 godine radnog staža u struci, na osnovu toga 3 poena. Znači sad, vamo je fali jedan u odnosu na mene, ovde je fali još 2, to je 3 bode već u zaostatku u odnosu na mene, u odnosu na ono što je po pravilniku. Mladena Zubac dobija maksimalnih 5 bodova. Ali Mladena Zubac ima 1 godinu radnog staža i 9 meseci i 29 dana u domu zdravlja, odnosno u zdravstvenim ustanovama, iako u pravilniku piše da se to može odnositi samo na rad u zdravstvenim ustanovama koje su unutar mreže. Pa tako, na primjer, dr. Marko Glišić nije dobio bodove za rad u Belmediku, koja je zdravstvena ustanova, a Mladena Zubac ima 4 godine, 5 meseci i 8 dana u domu za stare osobe. I to je njoj priznato. A to nije zdravstvena ustanova, nego je socijalna ustanova. E sad, da li se ja slažem da Mladena Zubac treba da dobije 5 bodova? Ja se slažem. Mladena Zubac je radila, nije lako raditi u staračkom domu. Pregledala je pacijente, radila je u zdravstveni posao. Radila kao lekar, nije ona kuvala kafe u staračkom domu. Međutim, ako su pravila, pravila, pravila su za sve. Ne može Marko Glišić, evo ovde piše 2 godine staža i 7 meseci. Čovek je i stariji od nje dosta, i iskusan je, i nije dosta, starije godinu, dve, možda tako, zaboravio sam. A ne može nje, ovom se priznaje, ovom se ne priznaje. Kako se to? A približnije je Marku Glišiću se prizna bar iz zdravstvena ustanova. Ne, treba oboje da im se prizna, da se razumemo. Znači, nemam ništa protiv Glišića, nemam ništa protiv Mladene Zubac. To su moje drage kolege i ja zaista sam jako dobar sa oboje i to oni znaju. Ali ako su pravila, pravila su pravila i moraju da budu za sve ista. Stekni staža ovde, ako je tako, ili kad se promeni pravilnik, ili ne znam šta da kažem, zaista. Po tom kriterijumu, ja imam opet maksimalnih 5 poena i sa tih 5 poena sam sad za 2 boda
beži Maji Marković, Mladeni Zubac i dalje bežim za onaj jedan bod na prosek. Ide kriterijum ocene rada zaposlenih od strane neposrednog rukovodioca, gde je samo dvoje kandidata dobilo četvorke, svi ostali smo dobili petice, uključujući i Mladenu Zubac i Maju Marković, kojima je odobrena specijalizacija iz interne medicine, tako da tu nema nikakvih, da kažem, razlika među svima nama. I na kraju ide mišljenje komisije, odnosno, slobodno da ga nazovemo pravim imenom, mišljenje Aleksandre Cvetković. E, sad ćete tu da čujete strašne stvari, prizore potresne, nije za osobe sa slabijim srcem. Ovde imamo ovako. 4 desetke. Pa 1, 2, 3, 4, 5, 6 devetki. 13 kandidata je za internu medicinu. I 1/8. Znači, ova Suzana Cmiljanić-Demić, i to je moja draga koleginica koja je malo nešto radila kod nas na službi, nije bila namenjena specijalizacija njoj, ona ono smaguta, ali 7 Željko Ranilović. I naravno doktor Lilić, koji, jel te, čovek koji se diskreditovao svojim... Ja sam se diskreditovao zato što sam najjači kandidat i zato što mora da mi se da jako niska ocena da bi se oborio, a Milan Lilić je diskreditovan time što je mnogo puta oborio konkurs iz pedijatrije. Jedan jako korektan kolega, saradljiv, malo smo u Surčinu sarađivali, tako, i drugi kolega sam čuo zaista o njemu sve najbolje. U svakom slučaju, ti meni daješ 7, a ja sam malte ne sve vreme u crvenoj zoni. Pritom, radio sam i vakcinacije. 4 staračka doma, vakcinisana i revakcinisana. Sinopharm vakcinom, pritom područje Zemun Polje, Batajnica, Šangaj, Busije, vakcinacije po kućama na terenu, veoma težak, veoma iscrpljujuć posao. To najbolje znaju lekari koji su radili vakcinacije, doktorka Daliborka Elisavčić, doktorka Maja Nikolić, doktorka Bojana Kreštalica, još dosta njih koji su radili vakcinacije kako u ambulantama, tako i na terenu, tako da svi smo učestvovali u suzbijanju pandemije koronavirusa. Pritom, ja sam se prijavio za rad u COVID centru u vreme kad su svi mislili da ko uđe u COVID centar neće izaći žive. Tad nije bilo vakcine, nije bilo ničega. I pričao sam sa Radenkom, Radenko je to prihvatio, međutim, Cvetkovićka je odbila. Ja imam tonske zapise sa oboma, znači, naravno, ako bih negde priložio, to bi bilo protivzakonito, ali ja ih hoću priložiti, zato što neću sad ovde, ali hoću na sudu. Ja ću odgovaraću za svoju prekršaj, što prilažem nezakonito snimanje bez obaveštenja, a oni će odgovarati za ono što su uradili. Odnosno, Aleksandra Cvetković će odgovarati. E sada, to je moja prva želja za specijalizaciju. E, a gledajte sada ovo. Kad su se svi bodovi sabrali... ovo je, kad rešavaš sudoku, a ne znaš, pa onda ima, znate kako sudoku, imate ono, linije gore pa dole, ono, vertikalne, horizontalne. Ne smete da imate dva broja ni u vertikalnoj ni u horizontalnoj liniji, dva ista broja. Ali Aleksandra Cvetković ne zna da rešava sudoku. Aleksandra Cvetković, ja ti se obraćam kao neko ko jako slab u šahu, znam samo poteze. Evo, nikad igrao šah, nisam, svi koji me znaju. Da zakažemo jednu partiju šaha, ti i ja, pošto to igra za inteligentne, ja ću naučiti, uvežbaću i ti vežbaj, dogovorit ćemo se da imamo vremena oboje da se navežbamo.
I ako te ja pobedim u partiji šaha, ili kako se dogovorimo da ne kažeš početnička sreća, napravit ćemo tri partije šaha, pa igramo do 2, do 2-1 ili 2-0, ili 3-0, sorry, zapravo. U sredi šta bi si igralo 2-0, to bi bilo dovoljno. Ja ću sve što ti kažeš raditi, ako me staviš da budem čistač, da radim u garaži, da radim u magacinu, može, dogovoreno. Ali ti mene ne možeš pobediti u tome. Jer ja znam kad ti šta misliš, a ti ne znaš ni sama šta misliš. Jer da znaš, ne bi napravila ovakvu amatersku glupu grešku. Pazi, kada si sabrala poene, Stefan Stanimirović 21 poen, Željko Ranilović 21 poen i Maja Marković 21 poen. I ti sada obrazlažeš zašto si dala specijalizaciju Maji Marković, naravno Mladene Zubac se tu ne računa zato što ona uspela da ostvari 23 poena. Zašto si dala specijalizaciju Maji Marković, a ne meni? A od tih 21 poen Maji Marković, to je 10 ovih izmišljenih poena na komisiju. Ne kažem da su izmišljeni, ako je taj kriterijum prihvaćen tako ad hoc, mere suzbijanja sprečavanja pandemije virusa, ja sam učestvovao u takvim projektima, sam radio za nevladinu organizaciju, gomile zna doktorka Begović odlično, koliko sam izolovao slučaja telesne vaši, koju većina od vas nikad nije ni videlo, da ne pričamo o šugi, pa čak smo imali šugu i ovde u Domu zdravlja, sprečio razne, da kažem, infektivne zarazne bolesti, vrlo ozbiljne, vrlo opasne. Ne možete meni pričati o tome. U svakom slučaju, to je rad koji treba Maja Marković da dobije 10 poena, treba ja da dobijem 10 poena, zato što sam ja radio sve vreme. Vi me niste pustili da radim u COVID centru, to je tvoja odluka da me ne pustiš. Kao, meni će smetati skafander, smetaću mi kao, a nije mi smetao skafander koji sam skidao na sred ulice, pa se presplačio. Pa iz kuće u kojoj je petoro COVID pozitivno, gde se sav utopim, ulepi mi se ovako, zalepi se kroz odeću, kroz znoj, kroz sve, izađem napolje, zimsko vreme, skidam ono, kao da se zalepio. Onda ona, onako nakvašena znojem odeća i onda takav idem u dom zdravlja, nemam gde da se istuširam, nemam gde da se... Znači, i ti me nisi ugrozila moje zdravlje, a si ti brinula o mom zdravlju tako što si, jel te, nisi mi dala da radim u COVID centru, jer jadan ja, kao, neću moći da izdržim. Imam taj tonski zapis i to ću da prikažem. Taj ću možda čak i ovde na grupi da prikažem, da svi vide ko si, kakva si, šta si. A inače, taj tonski zapis je nastao kada sam ja posle molbe da idem u COVID centar posla demonstrativnu Surčin, a posle toga sam se vratio na kućno lečenje, u jednom trenutku obim posla je bio toliki, nije bilo godišnjih odmora, nije bilo ničega, ja sam doživao neku stresnu situaciju na poslu, javio sam se psihijatru, što bi trebalo i ti da obaviš, i ne samo ti, svi vi i svi mi, jer je mentalna higijena stvar opšte kulture, ako si lekar to ćeš znati. I moja dijagnoza bila je stres. F43, reakcija stresogenes. Stres. Znači, moja dijagnoza nije bila ni šizofrenija, ni psihoza, ni ništa. Bila je stres, akutna dijagnoza. Ja sam zatvorio bolovanje, naravno vrlo brzo, jer naravno nije mi cilj da budem na bolovanju ne znam koliko. Cilj mi da radim. A onda si ti došla, izvadila izveštaj iz mog kartona i proverila da ja nemam kontrolni izveštaj, pa si mi poturila papir da ja pređem da radim. I to ima u razgovoru između tebe i mene telefonom. Pola sata si mi posle pričala, jer si se uplašila zašto intervenciji iz predsedništva. Bilo ti kao, otkud predsedništvo, šta?
kao kako on pljuo Vesićev trg, vamo tamo, tebe su cimali što sam pljuo Vesićev trg, zašto si se predsjedništvo za mene zauzima? Pa sad misliš da si razbucala tu moju konekciju, ali skroz si otišla na pogrešnu adresu, mislim... nije jasna Pak i Stanislava Pak kojima ste vi mene ocrnili, nisu oni ni oborili ovaj lažni konkurs za specijalizacije, niti su oni, to je samo što si ti ograničena i ne možeš da ukapiraš neke stvari, nije to što ti misliš, nije, veruj mi. Nebitno, se vratimo mi ovde. I ti si objasnila da Maja Marković ima više bodova Stefana Stanimirovića, iako imaju isti broj poena, pa ste odlučili da date prednost Maji Marković zbog više staža. Pa ja imam više staža od njih oboje, a i veći prosek od njih oboje. Pa kome treba da pripada specijalizacija? Ali ne, ti si Maji Marković dala džip da stigne na cilj. Time što si nabustovala s 10 poena. A meni si ocekla noge da ne mogu da stignu na cilj, jel te? I ja sam bauljao rukama kako sam znao, jebi ga, šta da radim. I ja sam stigao pre Maje na cilj zato što Maja ne zna da vozi džip. Rekla mi je da je loš vozač i da mora da malo navežba vožnju. A ja pošto znao sam i kao mali da se penjem bez nogu uz onu šipku, sad imam preko 100 kila, tad sam imao 60, pa mi je bilo lako, ali i dalje imam jake ruke, ja sam stigao na cilj pre Maje. Odnosno, stigli smo u isto vreme. Ali ti nisi videla da sam ja tu na cilju, jer Maje je trebalo malo više vremena, mučila se s džipom, tandara mandara, malo kreni stani, gasio je se auto i tako dalje. I kad je Maja stigla na cilj, ja sam bio pored njenog džipa, već na cilju, a ti u njenog džipa nisi videla mene da tu ležim, ja ne mogu stojim kad nemam noge, ti si mi ih ocekla. I tako si dodelila Maji specijalizaciju. Naravno, svi znaju kako, čime su se služili, šta su radili, ne vidim zašto bi se neko na mene ljutio. Ja ne mogu da oborim nešto što je legalno. Jer kako je to mogu? Ja sam uz advokat je pravi. I opet ste vi na pogrešnoj opresti, ja nisam muljao. Ja nisam muljao, zašto nisam? Mogao sam da muljam. Ali nisam muljao zato što sam smatrao da će biti ovo licno fair play-a. Samo ovo licno. Ne možeš da ostaviš kandidate mene, doktorku ovu Bojanu, kako se zove, ne mogu sada je nađem, još nekog. Mi koji smo ušli kao razbijači sa maksimalnim brojem poena, bez specijalizacije. Prvo daš nama šta hoćemo, pa onda ovo šteluješ, a bilo je mesta za sve. I smatram da specijalizacija koju si mi oduzela kriminalno i gde si me sabotirala treći put, nema veze ni sa mojim političkim uverenjima protiv Srpske napredne stranke, nema veze ni sa ovim kandidatima koji su nameštali, muljali, kao što su Bojana Kreštalić i još neki, nema nikakve to veze sa njima, to je prosto tvoj neki pik na mene koji tu postoji otkad sam se zaposlio. Odnosno, ispričat ću ovom klipu i o tome malo, mislim da treba da bude prosto tema i da svi to znaju. Ali ajde da odemo na specijalizacije koje sam ja stavio čisto bez veze i da sam ih dobio, verovatno bih vratio, jer me to zaista ne interesuje i to sam stavio čisto da popunim rupe, da vidim kakvi ste, da vidim prosto, mene interesovala radiologija, interesovala me interna medicina. Mislim da sam više zaslužio radiologiju od Irene Petrović zato što imam veći prosek od nje i da bi to trebalo da se gleda, ali mislim da Irena Petrović najmanje mogu da imam zamerke za nju. Zašto? Pa zato što Irena Petrović 3 boda 8 18 korektan prosek, znam je sa fakulteta, ono, ne mogu da, nisam bio blizak nešto s njom, ali ne mogu da kažem ništa loše. Imali su mi par nekih, ono, kao, opet devojka radila 5 godina, 5 meseci, 5 bodova maksimalni na staž, isto, ocena neposrednog rukovodioca, dobro, mislim, isto 5. I sad, dobro, radila je u COVID centru, nabustovala si, super, mislim, okej,
neću da kažem, dobro, Irena Petrović, nemam zamerki, ok, sreli smo s Irena Petrović, ja kažem, nadam se da nećeš obarati konkurs, mislim, a što ti uopšte, pa ja sam već dva puta sabotiran, pa nisam obarao konkurs, mislim, kako ste svi znali da ću da obaram konkurs? Pa naravno ste znali kada znate da sam najoštećeniji. Mene su ljudi zvali, pitali me, hoćeš da obaraš konkurs? Ja kažem, neću. Pa što neću? Pa sve regularno, sve okej. Okay. Šta ima da obaram? I ovaj, tu nemam nekih preteranih zamjerki. Mislim da sam ja trebao da dobijem internu, da Irena sasvim u redu što je dobila radiologiju. Ali naravno, ja sam pucao na sve, zato što jednostavno bilo je mnogo, evo, tu za opet, evo, ta Bojana Putniković, 9.34, devojka, prosek ima, pa ljudi, znači, pokrite se ušima, nemojte da, i ova Bojana Miljković isto, znači, imam dve Bojane sa, e, to su te dve koleginice, ovo ima 8.56, znači, to su te dve koleginice koje, njih dve i ja zadovoljavamo te ove kriterijume. Naravno, i Daliborka i Lisavčić isto, četvorka na prosek, ali Daliborka i Lisavčić, stvarno je sramota da konkuriše, a ima godinu dana, ono kao, i sad ćeš ti da uzmeš neko mesto, mislim, pravila su takva kakva jesu, ja sam pričao s njom o tome, ali čekajte, koliko bi dugo Daliborka i Lisavčić radila kao specijalista, mislim, druga stvar. Ako ti godinu dana fali, pa ti ono, skupo ti da platiš. Evo, pozajmiću ja, mislim, ono, naću neki štek u kući, slamaricu, neku platiću, te završiš to i... E, imam radiologa, eto, super. A daj nekom detetu, nekome ko tu ima 5 godina staža, kada je o Ireni Petrović. Mislim. Ne, mislim, to je... Ali da kažem, ima Daliborka Lisavčić prosek, a opet nema medicinsko iskustvo. Pričat ću o Daliborki Lisavčić, imam dosta toga da vam kažem. Ali, da, teo sam da pričam o ovim specijalizacijama koje mene konkretno ne interesuju, koje sam stavio onako, to su ORL i oftalmologija. Ajde da počnemo od oftalmologije. To mi je posebno interesantno. Oftalmologiju dobila je Desanka Simić. To je koleginica koju sam ja nešto na kratko upoznao, nešto neki stručni skup bio šta je bilo. Desanka Simić, 7.81 prosek. Pa kraljice, mogla si bar 8 da pređeš. Znači, trojka na prosek, po broju bodova. Desanka Simić pregurala 5 godina, tako da ušla i ona u maksimum staža, što je ok, merljivo, u redu je, nema problema nikakvih. Ocena neposrednog rukovodioca za nju je naravno 5, zato što je isto sve napred planirano. I pazite sad, Desanka Simić dobija, samo da je nađem, 9 kod komisije, nagrađene za učestvovanje u akreditaciji Doma zdravlja. Ja se ne sjećam da ste ikada objavili neki konkurs, oglas, šta god za proces akreditacije. A i ne sjećam se da je igde neki rezultat nečijeg rada i šta je to rađeno. Šta je Desanka Simić kao lekar radila, lepila na vrata, gura i vuci. Šta je radila? Mislim, ajde, da mi to objasnite. I kako vi dodelite ulogu, pa onda vi to bodujete. Sad ja kažem tebi, Aleksandra Cvetković, evo ti, da ne bi bila VD direktora, sad ćeš dobiš zadatak da očistiš WC. Ti odeš očistiš WC i ja ti skinem taj VD kamen oko vrata i ti postaneš direktorka. A ja sam sad, na primjer, na nekom položaju, ja ti dodelio zadatak. Pa možda bi neko bolje, ona tetkica svaka bi verovatno bolje očistila taj WC od tebe, možda i ne bi, ne znam. Ali, znači, ti daješ, sudija ti sudi, sudija te tuži, mislim, van svake pameti. Ali totalni nonsens. Dobro, ajde to da progutam, to zna se ko je Desanka Simić, šta kako, nije važno, opet kažem,
Bar je 5 godina tu, eto. 5 godina tu je, super. Svi treba da dobiju specijalizacije koji su 5 godina tu i to je okej. Okay. A gledaj sada ORL, šta ti radiš? Da, gledaj sad ovo, molim. Evo ti za ORL. Ako već brojiš po ovim željama, pa gde ti je Marijana Milenković, 9.06 prosek, ima devojka. Na bustu i nju. Evo, koliko je Marijana Milenković bustovana, da vidimo. Znam da niko nije kao ja. Marijana, osakaćen devetkom, super. Druga želja, znači, sve okej. Okay. Marijana Milenković, ocena načelnika 5, od komisije 9, to jest od tebe 9, sve super, znaš, ono. I sad ti, gledaj šta ti radiš, ti stavljaš Bojanu Kreštavicu. Jer je Bojana, ja crko od smeha kad sam video na rasporedu Bojana Kreštavica, smešno mi je bilo Kreštavica, kako kažem, Kreštavica. Po tome sam zapamtio, znači da ima jedno prezime Ivković, sam ja ne bi zapamtio, ne bi primetio, kako Kreštavica. Onda poznam jednom, ono, fina devojka, onako nekako sva u spidu, da, ja sam Bojana Kreštavica, ja bi, ostalo mi u sećanju, eto, to mi je interesantno bilo. U svakom slučaju, to je neka devojka iz Bosne, Nevesinja, odakle, nemam pojma. I ona je tu dovedena, sad nemam pojma kako, da li preko stranke, da li preko, ko je doveo, opet ne, sve nas neko doveo. Kad pogledate ona vrata, niko na njih nije ušao na javnom konkursu, to ne postoji, to se ne dešava. I nemoj ti da mi pričaš da si ušla na javnom konkursu. Znači, to je bilo pre, to je bilo sad, i sad ovo je kao svi ušli preko veze, ali kao, a to se kao, što se ne zna, to se ne računa, kao, svi se pravimo ludi. Ovo je vezar, ono je vezar, a šta si ti? Ne mislim sad na tebe, konkretno, naravno, šta, dobila si poziciju što si najbolja. Ja se ne zajebavam. Nego, okej, snašla se devojka, sve to super, ali šta je problem i zašto sam ja tu izgoreo? Devojka 11 meseci i 22 dana ima radnog staža u struci. A 4 godine, 4 meseca i 7 dana Evropa Lek Farma. Opet farmaceutske kuće. Na drugom mestu pišu drugačiji podaci. Pa koliko je radila? Da li je radila uopšte? A i da je radila, to nije, to je komercijala, prodaja, stručna konsultacija, tandara mandara, to nije rad u zdravstvu. I i sad, ono, nabustavano, a koliki prosek ima da im ta Kreštavica? To nisam zapazio, gde mi je prosek? Bojana Kreštavica, samo sekund, ovde su ti proseci što si stavljala, 7.79, talenat, nema dalje. Naravno, ja uzimam advokata, ali nije mi treba advokat za ovo, žali Bože, para. Ovo je mogla baba sa pijace koja prodaje papriku da obori. Sada si pokazao babi nepismeno, samo ona provalila bi šta je ovo. I sad, naravno, konkurs. I vi ste jedni drugima čuvali leđe i to se čekalo i vamo, tamo. I čak ste probali da progurate to, da to prođe. Svašta je tu bilo. Naravno, ni malo kud, to je potpuno. I taj konkurs je pao, naravno. I obrazloženo je, stoji na sajtu, i svi lekari koji su konkurisali dobili su to obaveštenje, i plus zapisnike, i to neću da kačim, zašto ima na sajtu, svi koji hoće mogu da vide odluku na sajtu, odluku ovog đavola, kako se zove, upravnog odbora, i plus obrazloženje zapisnik sa sednice upravnog odbora, mogu da pročitaju. Jako lepo, jako korektno odradili ljudi, da vidim nešto, da se odradi pošteno, korektno, rekao sam, za svaku pohvalu, svaka čast. I ljudi su jednostavno tražili, vi ste tu nešto rasprdeli, hteli ste opet nešto, to... Video sam tamo da si tražila reč, pa ti nisu dali reč. Sve to piše. Možete to pročitati, sve piše na sajtu Doma zdravlja, ima to. Zvaničnom sajtu Doma zdravlja. A o čemu si ti htjela da pričaš?
da pričaš o ovim kandidatima, ovim tvojim, ili da pričaš o meni. Pazi, specijalizacija se ne daje tako što sad ti mene mrziš ili voliš ili me smatraš ludim, kao što sam čuo da, čuo sam da me određene tvoje glavne sestre pričaju da sam lude, da sam ovakav, da sam onako lepe etikete i tako dalje, a neke od njih imaju F dijagnoze u Helijantu, pošto sad svi svima gledamo, jel te kartone, ja sam svoj karton sklonio. Kako si ti znala da ja ovaj nisam bio na kontrolnom pregledu kod psihijatra posle dijagnoze stres? Kako si ti to znala? Znači, uzela si moj karton i otvoreno si videla da nema tog izveštaja. I onda sam ja otišao kod Aleksandre Franić, gde se žena frapirala šta ti meni tražiš uopšte, i donao sam taj izveštaj. Odem ja da šetam dete posle posla i ulazim, sraćam Telenor nešto da završim oko ugovora nekog, i zove me Radenko i kaže ova oće, ja poludeo, izgoreo, znači. A ti mene zoveš, naravno, ja sam to ispričao ljudima, a ti mene, onda su tebe ispritiskali tamo za to. Čekaj, znači, aj sad logično, ti si lekar. Ako si opšte ti lekar, pitanje je da si lekar, šta si. Sad svako može napiš da je lekar. Daj Bož da si lekar. Izvini ako... I sad ove kaže, ja sam, moja dijagnoza je stres. Da se ja oporavim od stresa i vratim se i počnem da radim, a onda ti meni šalješ da ja idem na opštu medicinu. Šalješ me sa moje službe. Znači sad, smatraš da sam se oporavio od stresa i ti treba da mi napraviš novi stres da bi ja opet bio pod stresom i da opet odem na bolovanje. To ta priča. Znači, kad neko ima stres, pa pregrmi taj stres, onda mu ti napraviš nov stres mu napraviš. Naravno, to sam odbio, to je bilo stvarno, mislim, pa ne, aj sad ti mene pošalji me u čistim WC, šta? Piše, pa šta ako piše? Tiš me rotacije, kao ova ide gore, ova ide dole. Jesam ti odbio nekada da odradim neki posao gde je falilo lekara? Nisam, nikada. Ali da nadavno vršiš mobbing, iživljavanje čisto, istrivanje moći, kao ti si moćna. Pa kad si moćna, što nisi u ministarstvu, što nisi u gradskom zavodu, što nisi u skupštini, gde, što sediš ovde i botuješ, mislim, i to. Pa ja sam tebi skupljio kapilarni glas. 25 sam ti, imam ovde primjerak svoj, mogu da ga pokažem. Ovaj, ljudi, ja ti kapilarni glasova imam, bre, znaš koliko ih imam? Mogu da delim redom sve. Znači, ja sad trenutno nisam ni u jednoj stranci, ali dosta moje rodbine jeste i tu ja toga mogu da, tovar da donesem, na kolicima. Da, a što bi ja to tebi donosio? Jesi ti mene zaposlila? Ja imam neke koristi od toga. Mislim, ja to tebi neću da donosim. Ovaj, hajde da dalje da pričamo o drugim temama. Znači, šta sam ja s tobom prošao ranije? A svašta sam prošao. Ne mogu stvarno. Slala si me i u Bečmen i življavala se. Pravila si proste rotacije, jedan lekar ide vamo, jedan lekar ide... imalo bi mnogo, mnogo. Evo imam u kompjuteru, gledam sad. Ja vodim inače evidenciju mobinga. Inače, za sve kolege koji ne znaju, prikazat ću naslovnu stranu. Ja pišem jednu knjigu, knjiga se zove Smrad sa trećeg sprata. Naravno, to neće biti knjiga u stilu Šešeljeve knjige, neće biti moj intervju i neće biti autobiografija, neće biti ništa bez veze. Biće jedan psihološki thriller koji će... Ja ću ispričati jednu priču koja će biti kroz... Biće jedna knjiga, trudit ću se da to bude zaista nešto dobro i kvalitetno. Išao sam određenim periodima života na takmičenja, ispisanja i tako dalje. Probat ćemo da se vratim u tu priču. Neće biti besplatnih primjeraka, neće to biti nikakav moj propagandni program. Samo neko plati, moći će da dobije knjigu. Ne da bih ja nešto zaradio, nego jednostavno shvatio sam da ljudi ono što dobiju za džabe skuplje prašinu i uglavnom ne ume dovoljno da poštuju. Tako da, ko bude želeo da pročita, trebalo je knjiga da bude spremna. Ja sam imao određenih obaveza i to, pa se s tim kasnilo.
I očekujemo je svakog trenutka, knjiga će se zvati Smrad sa trećeg sprata i da kažem, ovi moji dizajneri već odradili koricu i to sve, tako da biće interesantno, ja nadam se da neću da vas razočaram, ali evo, posle svega ovoga o čemu smo mi pričali, posle svega ovoga, Aleksandra Cvetković postavlja za načelnicu kućnog lečenja doktorku. Sada se razumemo, ja protiv Daliborke Elisavčić lično nemam ništa, apsolutno na ličnom planu, ništa nemam lično protiv nje. U pitanju je doktorka koja je ceo radni vek provela u radu za farmaceutske kuće, kao menadžer, kao stručni konsultant, kao komercijalista na raznim poslovima, veliko iskustvo iz menadžmenta i iz tih nekih stvari, ali žena nije radila kao lekar. I ne krije ona to mnogo. Znači, lekovi koje su bili kada ona završila fakultet, terapije, protokoli, nema veze sa životom. Pa sve da je sve isto, čega se brema seća. I sad doktorka Daliborka Elisavčić, zato što je tvoja prijateljica, to kriterijum. Pogleda se bre, gleda se ko je dobar lekar. I sad ćeš ti, ajde nađi mi, evo ove tvoje što te podržavaju s opšte medicine, ih nekoliko, znam koji su, dovedi ih da otvore vensku liniju. Jednom rukom mogu da otvorim vensku liniju pacijentu sprženom od hemioterapije. Radim urinarne katetere. Radim sve vrste intervencije. Kompletnu palijativu radim, znači kompletnu suportivnu, zalazim već i u područje onkologije. Izvrsno poznavanje svih vrsta lekova, interakcije lekova, njihovog metabolizma, fiksni kombinacije, agonist, antagonist, gde sinergističkih mehanizama, gde na različitim mehanizima se postiže isti efekat da bi se smanjile doze. Znači, jedan izuzetno, izuzetno kompleksan posao na koji si ti mene upozoravala kada sam počinio ovde da radim, tad sam radio na neodložnoj pomoći jer je bilo i dalje odvojeno u smislu funkcionalnosti, iako nije bila zasebna služba, bilo je odvojeno u smislu rada, u smislu kadra, jel te? Da uđem, da se malo informišem, da uđem u problematiku palijative, da malo učim od doktorke Dašić, od koju ne možeš očima da smisliš, da vidiš, da, mislim, zato što je mnogo bolji lekar od tebe i zato što je žena ostvarena u svakom smislu i zato što, mislim, Dašićka u odnosu na tebe, to ti je kao da poredimo borac iz Čačka sa, ne znam, Bsk Borče, ali Manchester United je Valentina Dašića, ti si Bsk Borče, ili borac iz Čačka, ili šta već voliš od toga. Znači, ako je ona Tina Turner, ti si neka niža razredna pevaljka Sibarske magistrale. To je odnos vaših snaga. I sad, kako se zove doktorka Kunić, naravno veliko ime, doktor Mika Bogdanović, sam ja čuo da si ti za njega imala nekih negativnih komentara, pa ko za tog čoveka može bilo šta da kaže. Ja sam preuzeo kartoteku od Mike Bogdanovića, nisam tražio tu kartoteku. Dodelila mi je doktorka Ksenija Uzunović jer imala puno poverenja u mene, jer ipak birala lekare koji znaju da rade posao. I ja sam tad imao jedan zadatak, jednu strašnu presiju na mene, a to je bilo, ako ne mogu da odradim posao bolje od Mike Bogdanovića, ja moram bar da ga odradim isto kao Mika Bogdanović. A to je izuzetno teško. Izuzetno teško. A onda ti koja si bila zagovornik toga u to vreme, da treba iskusni lekari da rade to, a da neiskusni idu po selima da peku zanat, pritom ja sam radio za nevladinu organizaciju na nivou na kome se ovde neće raditi ni za 100 godina i nikako nisam bio ni početnik ni neiskusan lekar, ali sam naravno mnogo naučio ovde i nikad neću kuću za koju radim opljuvati, niti bilo šta, pljujem isključivo tebe, zato što ovo što radiš je skaradno. Ti si mene slala u Surčin, a na moje mesto stavljala doktorku koja
čeka pečat. Kako bre pečat, bre? Može se raditi na bilo čiji akaunt. Pa ti ne možeš da proslediš, ako nemaš pečat, nemaš ni akaunt. Ne možeš da proslediš elektronski recept. Mehanički pečat, ono, štambilj, udaraljka. To je nepotrebno. Znači, to služi za upute, za, može se udara sa onim faksimilom, bilo gde, sve to. Ali svejedno, da li radila na opštoj, da li radila u selu, u gradu, gde god, mora da ima akaunt. Znači, može da radi na tuđi akaunt ili da radi na svoj akaunt. Ako nema akaunt, nema pečat, to je isto. Ne može da prosleđuje svoje ime ni na jednoj službi. Nema više ono neodložna pomoć, pa može da štambiljaš čime hoćeš. Znači, to je priča za malu decu. Pa se, znači, sada, znači, odjednom, služba za kućno lečenje postala je služba za nezbrinutu decu, postala je služba za osobe sa posebnim potrebama, znači postala je služba kazneno-popravni dom, jezičko odeljenje koji imaju dugi jezik, završi na kućnom lečenju i tako dalje. Napravila si ciganski vašar. Ma ne samo te službe, od opšte, šta si gore, znaš kakva je služba opšte na Novom Beogradu? Da dođeš kao da si na privatnu kliniku došla. Tamo si ubacila kartone, one tona kartona, svaka druga soba karton, lekar, kartoni. Ljudi jasno da dobiju od one prašine, od onog džubreta, od onog, mislim, strašno, strašno. Znači, ma kakvi, nemam reči, jednu, soba za hitnog lekara, koji u toj smeni hitam, koji u tom smeni prima nezakazane pacijente, akutno pogoršanje zdravlja i to, uvek je stajala u svim primarnim zdravstvenim zaštitama, negde dole, se uđe odma. Tebi pacijenti umiru dok dođu do hitnog lekara. Ide uzima kolica, pa se ide u lift, pa sad ako lift ne radi, alo bre, to je, ne znam. Dobro, nema veze, ajde. Uradila si najbolje što si znala. I sad ide službena beleška na koju ti mene primoravaš da se ja izjasnim. Pazi sad ovo. Ti meni nećeš da sjašeš sa grbače, ja te samo to molim. Znači, boli me uvo, da li ćeš zaraditi ovoliko, da li ćeš zaraditi ono, da li ćeš biti ministar zdravlja, da li ćeš biti, ništa me to ne interesuje, razumeš? Ali samo te molim da mi, da, evo, moj papagaj vidi kad se iznerviram, pa onda i on reaguje. Ja zna tačno da mi čita misli. Prvog dana stupanja na snagu, Daliborka Ilisavčić, novokomponovana načelnica, bez radnog dana iskustva, možda bude načelnica, samo zato što je tvoj prijatelj, protiv koje opet kažem nemam ništa, a to je sve prostitucija, ja, mene je bila sramota da to prihvati. Nudila si ti i drugim ljudima da izvineš, pa su oni to odbili, naravno. Ja ću i tu službenu belešku priložiti da ljudi vide. Da, i nemoj da pokušavaš da mi obrišiš video, zato što ću svima ponosa poslati da znaju ljudi. Dana 13.10. zakazan je sastanak službe kućnog lečenja 13.15. u prostorijama kućnog lečenja u prisustvu načelnika opšte medicine doktora Radenka Mitrovića i svih ostalih, neću sad sve nabrajati. Nakon odlaska doktora Mitrovića i VMS Vuković, ne stavlja se to ispred imena, oči moje, to se stavlja posle imena, VMS nije titula. Dobro, teško ću to razumeti. Doktor Anilović je ušao u prostorije gde su još uvek bile medicinske sestre i tehničari i vikao verbalno napao zaposlene, vređajući ih i nazivajući pogrdnim imenima. I menadžment Doma zdravlja Zemun, citiram, slepci, svi ste govna. Svi ste vi, svi ste govna, uvlakači, sendvičari, svi ste vi mafija, SNS-ovci, sve ću vas ja razbucati. Prvo sam razbucao i stopirao specijalizacije, pa ću posle i sve vas, vidjet ćete vi još i tako dalje. Prisutni su ga pominjali da ne može na takav način da im se obraća i da se smiri, na što je on još više besneo. Unosio se u lice glavnoj sestri kućnog lečenja VMS Maji Trajković, a ovim ostalima ste stavili MS, a ima i tu ljudi koji su VMS, ali ajde, ovi glavni, ovi šefovi, njima mora si istakne. I verbalno je omalovažavao. Prestao je tek kada mu je bilo rečeno da će biti pozvana policija. Da, ja sam se jako uplašio policiji, znači, to me strašno plaši. Napad besa i verbalne agresije trajao oko 15 minuta.
Nakon što je napustio prostoriju, medicinska sestra Sofija Pejović mi ispričala da je ona imala pre nekoliko meseci sličnu situaciju sa doktorom Ranilovićem, kao i da se od tada ne osjeća sigurno, kao da se od tada ne osjeća sigurno kada radi u smeni sa njim, jer se plaši ponovnog napada. Pa zamislite kakvi ste vi, ajde, neću da vređam ove ljude klošare ispod podvožnjaka i to, oni imaju teške sudbine i mnogo od njih može se nauči, neću da vređam klošare da ih poredim sa vama, niste klošari, koliko vi nisko idete, koliko ste vi mučenici, koliko ste vi jadni u suštini. Ta Daliborka nije bila ni zaposlena u domu zdravlja kada sam ja imao konflikt sa Sofijom. Pritom Sofija apsolutno nije se mešala u ovu stvar, nego eto izvučeno kao iz konteksta je da se i to ubaci, kao daj da ga nafilujemo, daj da mu onako, da ga onako... Znaš, ono kao, nismo ga ono ukenjali, nego daj da mu damo proliv, da to bude onako. To je onaj klostridijalni proliv, što se kaže. Toliko uplašena Sofija, mislim, gluposti. Jedina žena stvarno koja je ispala fair i korektno, isto ste pokušali da nafilujete, to je Sloba Ilić koja je demantovala sve ono što ste napisali. Ja i dalje čuvam taj demant i sa sve pečatom ovim delovodnim i to. Žena rekla istinu. Znači, neke stvari nemaju cenu jednostavno. Na sastanku, kao i nakon njega, niko od prisutnih nijednom reču nije pomenuo ime doktora Ranilovića, niti je on pomenut u bilo kom kontekstu, tako da nema nikakvog razloga zbog koga bi doktor Ranilović reagovao na ovakav način, niti je bio bilo čime izazvan. Kao načelnik službe kućnog lečenja, već se pozivaš Batmane, da si tek došla, bre. A u cilju uspostavljanja pozitivne radne atmosfere, koja omogućava da svi zaposleni u službi kućnog lečenja, bez obzira na poziciju i stručnu spremu, mogu nesmetano da rade i obavljaju svoje radne zadatke, u obavezi sam da ovaj događaj evidentiram, budući da je prekršeno više članova poslovnog kodeksa Doma zdravlja Zemun od 1.8.2008. godine, kojim je definisano ponašanje zaposlenih u DZ Zemun, zahtevam da se postupi u skladu sa predviđenom procedurom u ovakvim situacijama u cilju sprečavanja eskalacije, agresije i sankcionisanja ovakvog ponašanja koje šteti ugledu Doma zdravlja Zemun i ugrožava prava zaposlenih na nesmetani rad u našoj ustanovi. Dalibor Helisavčić. I sad ti meni nalažeš da se ja izjasnim u roku 3 dana. Ja se izjašnjavam odmah. Istog trenutka se izjašnjavam. Jer ja stojim iza svega, za razliku od svih vas tamo. I napišem ovako, poštovani, obaveštavam vas da se 13.10.2021. dogodilo sve što je novoustoličena načelnica Daliborka Elisavčić izjavila. I ovaj ću dokument isto objaviti. Razlog mog ponašanja tog dana bila je ljubomora na uspeh koleginice koja sa svega par meseci rada u zdravstvu postigla tako mnogo, a ja koji sam u Domu zdravlja Zemun odradio pripravnički staž, potom radio na određeno 8 meseci, i nakon kratkog angažmana u drugoj zdravstvenoj ustanovi juna 2017. postao stalni član postavke Doma zdravlja Zemun, potpisivanjem ugovora na neodređeno. Do današnjeg dana 19.10.2021. nisam ostvario nikakav napredak u smislu stručnog usavršavanja, pa sam posumnjao da se radi o slučajnom ili namernom sabotiranju od strane vršioca dužnosti direktora Doma zdravlja Aleksandre Cvetković, koje po mom mišljenju nije političke niti ideološke teologije, već zbog prenaglašenih ličnih emocija koje spomenuta Aleksandra Cvetković gaji prema meni. Zbog svega navedenog smatram i da je i njeno rasuđivanje arbitrarno i neobjektivno, to me navelo da posumnjam da je Daliborku Elisavčić postavila na ovu poziciju iz političkih, ličnih ili ideoloških razloga, a ne na osnovu stručnosti i kvaliteta koji su neophodni za rukovodeće pozicije. Zbog svega navedenog, obuzela me je nekontrolisana ljubomora zašto mene nije izabrala za načelnika. Situaciju je dodatno pogoršalo to što je prilikom saopštenja doktora Radenka Mitrovića, inače se preko Viber grupe obratio,
Prilikom saopštenja doktora Radenka Mitrovića da će se tog dana održati sastanak, meni je iznenada sinula misao da se verovatno radi o postavljanju mene na poziciju načelnika u znak izvinjenja grubog kršenja mojih prava na obrazovanje od strane Aleksandre Cvetković, o čemu je detaljnije obrazloženo u žalbi na konkurs za specijalizacije koje ovde prilažem. Da, i ta žalba koju je sastavio moj advokat biće priložena da svi ljudi mogu da pročitaju. To je baš onako jasno i koncizno napisano sve šta se desilo na tom konkursu za specijalizacije. Kako nisam mogao od uzbuđenja da sačekam sastanak koji je zakazan tek za 13.15, a plašeći se i da neću stići s terena na vreme, upitao sam glavnu sestru Maju Trajković, koja mi je kućna prijateljica, koji je razlog sastanka, na šta mi ona odgovorila da će Daliborka Elisavčić biti postavljena za načelnika i ne razmišljajući da njoj mogu napraviti problem, mislim na Maju Trajković, odštampao sam na papiru napred natpis Daliborka Elisavčić načelnica službe, kako bih zaslepljen ljubomorom pokazao kako se sve unapred zna, a odluke donose iracionalno, pristrasno i neobjektivno. Sve navedeno navelo me je da pokažem ponašanje koje ne priliči mom lepom vaspitanju, manirima, a osim poslovnog kodeksa, čiji primjerak posjedujem u fioci stola za kojim radim, prekršim i svoj lični moralni gospodski kodeks, doktora rođenog i odrastog u Zemunu. Da, ja sam ovde rođen i ovde sam odrastao i ovo je moj grad. Zbog čega sam obrukao i svoje poreklo i grad koji predstavljam, umesto da pomognem neiskusnoj koleginici u savladavanju lekarskog zanata, s obzirom da više decenija nije radila u pružanju zdravstvenih usluga. Kada sam dobro promislio, pokajao sam se za reči navedene u citatu da ste slepci, govna, uvlakači, sendvičari, mafija i SNS-ovci. E da, ovde ste vi sad spinovali, sad ću da kažem šta, to je u nastavku teksta, lepo sam napisao. Kada sam to rekao, nisam mislio na sve, već isključivo na Aleksandru Cvetković i Daliborku Elisavčić. Dobro, Daliborka Elisavčić je prihvatila ono što si ti ponudila. Iz nekih svojih drugih razloga, ja opet kažem, protiv Daliborka Elisavčić nemam ništa lično, protiv tebe imam apsolutno sve lično. I lično i profesionalno. I ne znam šta još treba da uradiš da bi te skinuli sa te pozicije. Da li treba nekog da ubijaš? Da li to čekamo? Da li čekamo da uzmeš šrafciger da nekog ubodeš u vrat? Ili da, ne znam, razneseš nekom ručnom bombom, kašikarom? Ne znam šta to još treba. Ko te drži? Zašto te drži? I šta ti to? Kome završavaš? Na osnovu čega si ti tu? Silne ljude si u crno zavila. Ljudi neće da konkurišu na specijalizacije dok si ti tu. Grozno mi je. Ja se i nesrećem s tobom. I generalno, ako se negde budemo sreli i na poslu i van posla, ja ti neću reći zdravo, nemoj ni ti meni ni dobar dan, ni doviđenja, ni ništa. Znači, apsolutno za mene si vazduh. Ali vrlo otrovan i toksičan radioaktivni vazduh. Da nastavim ja što sam napisao. Kada sam to rekao, nisam mislio na sve, već isključio na Aleksandru Cvetković i Daliborku Elisavčić, ali ne i na ostale kolege. Naravno, nemoj spinuješ, nisam ja mislio ništa loše za ostale kolege, a ostale kolege izuzetno poštujem. Čak i ove što su muljali oko specijalizacija. Nisu oni izmislili taj sistem. Taj sistem je odavan. Takav. Ipak, kada sam uzeo sve činjenice u obzir i trezveno razmislio, objektivno i nepristrasno, promenio sam mišljenje i prema navedene dve koleginice. Mislim na tebe i na ovu Daliborku Elisavčić. I molim obe za oprost i da se smiluju, te da moja kazna bude minimalna. Ne smatram da ste slepci, govna, uvlakači, sendvičari, mafija, SNS-ovci, već sposobne, obrazovane i stručne žene koje krasi duhovna lepota, poštenje, altruizam, koje svoj posao obavljaju regularno, poštujući pravilnik i zakone u Zemunu. To je bio, da, što 19.10. Da sam stvarno tad predao. Da, 19.10. Onda mi se ono nešto ne uklapa, onda mi nije stigo, nemam pojma. Nije ni važno, uz izvinjenje dr. Željko Ranilović. Gle sada, šta ti radiš? Znači,
Jeste tražili moju izjavu? Tražili ste. Jesam vam napisao izjavu? Jesam. Jesam vam se izvinio? Jesam. Jesam vas zamolio za oprost? Jesam. Jesam nastavio da radim svoj posao najbolje? Jesam. I tebi i dalje nije dosta. I ti dalje hoćeš meni da jedeš džigericu i nećeš da mi se skineš one stvari i nastavljaš po svome i ti meni rešenje o pokretanju i vođenju disciplinskog postupka. Pa sad tandara mandara, ovde ti Snežana to nešto smutila pa prosula. Pa sad opet dana 13.10. džoke troke. I sad opet piše ovo čuveno. Evo ja ću ponovo pročitati ako neko nije zapamtio. Takođe je menadžment Doma zdravlja Zemun vređao sledećim rečima. Slepci, svi ste govna. Uvlakači, sendvičari, svi ste vi mafija, SNS-ovci. Sve ću vas ja razbucati, prvo sam razbucao i stopirao specijalizacije, pa ću posle i sve vas, vidjet ćete vi još i tako dalje. U službenoj belešci načelnika službe kućnog lečenja i nege doktorke Daliborke Lisavčić, broj taj taj, navedeno neprimereno i uvredljivo ponašanje doktora Željka Ranilovića prema zaposlenim u službi kućnog lečenja i nege. Doktor Željko Ranilović je potvrdio navode iz službene beleške izjavom broj taj i taj 19.10. Iz svega iznetog proizilazi da su se stekli uslovi za pokretanje disciplinskog postupka za utvrđivanje disciplinske odgovornosti doktora Željka Ranilovića. Aj sad recimo da zamislimo ovakvu atmosferu. Ja odokativno radim radim preko godinu dana crvenu zonu kao lekar kućnog lečenja, gde po uredbi ima tamo mi sleduju 10% na platu koje nikada nisam dobio. Skoro 2 godine radim. Hajde zaokružimo da je to recimo orijentacijno, mogu bi da bacim na papir, sad me mrzi, po izvodima, po platnim listićima, da Dom zdravlja meni duguje otprilike, pa da kažem nekih, ajde rećemo 120.000, duguje više, ali 120.000 dinara. I sad, na primjer, u tom disciplinskom postupku ti meni drepneš, lupam 30%, pa 50%, a celu platu mi uzmeš. Celu platu mi uzmeš. I onda ti meni dođeš dužno još, koliko mi dođeš? 30.000 mi dođeš, tako? Iz čijeg džepa će te pare da idu, kad su te pare već legle na računu, ja ih nisam video. Ili ćeš da mi daš ono pola sata, kako si planirala po kućnoj poseti samo pacijenata u novembru koji su COVID pozitivni, iako je odluka vlade od marta 2020. godine, i ovaj kako se zove, pa ćeš mi to računati kao pola sata preko vremenog rada, pa ću ja zaraditi, koliko, 100 dinara mesečno, je li tako? Je li tako? Ne, to ću da ti vratim, pošto za 100 dinara ne možeš da popiješ kafu nigde, doplatit ću ti još 50, pa da možeš ovde u nekoj od ovih birtija da popiješ za 150 dinara kafu, a za sad jebi ga, morat ćeš da častiš ove ostale, nećeš sama da piješ, mada ko se s tobom druži? Vesna Filipović. dobro, ok, dobri ste, mislim, eto, živi bili, srećni bili, šta vam kažem, prijatan dan, vidimo se mi na ovom, kako se zove, kako ste rekli, disciplinskom postupku, tako da, jedva čekam. Ćao.